Odbojkašice Tenta u drugom kolu B grupe Lige šampiona porazile su ekipu iz Pariza Luvalu i ostvarile prvu pobedu i prva tri boda. Pobedu su odnele rezultatom 3-1 po setovima 26-24, 25-20, 22-25 i 25-18. Čestitam bih devojkama stvarno na jednoj dobroj, hrabroj igri. Bilo je momenata gde smo bili nezreli, ali mislim da je velika škola za nas. Ono što je jako bitno jeste da smo u momentima kad je trebalo da prelomimo, prelomili, pogotovo u tom drugom setu negde uspevali da se izborimo sa, mogu slobodno kažem, po znacima navoda, dosadnim protivnikom koji je bio na svakoj našoj lopti, ali i mi uspevali, pogotovo u tom drugom setu, da te duge poene nekako završavamo mi i da u svemu tome vadimo neko samopouzdanje za dalje. Desio se pad u tom trećem setu, mislim da smo možda prerano ušli u razmišljanje o pobedi, ali brzo su nas protivnici vratili u kolosek i pokazalo se da ove utakmice znači mnogo iz razloga što se cijela utakmica igra poen za poen, što negde gradi karakter i ja se nadam da ćemo iz ovoga izvući najbolje. Ostaje nam da se okrenemo našoj ligi, sve ovo lepo, sve ovo sjajno, ali mi znamo šta hoćemo i znamo šta su nam ciljevi. Ovo nam je škola, a ono šta želimo je kod nas u našoj ligi u kupu. Veliko hvala publici, mislim da je ona izvukla iz nas danas to što ste videli. Malina Terl predvodila je svoju ekipu do pobjede sa 21 poenom, jedan manje uknjižila je Mina Mijatović, dok je Nataša Čikuc, koja je proglašena za najkorisniju igračicu utakmice, dodala 14. Svega želim da čestitam takođe pre svega moje ekipi za borbu protiv jedne jako dobre ekipe. Spremale smo ih jako dugo, očekivale smo punu halu, energiju, pune tribine da nas podrže i to nam je pomoglo, dala nam je vetar u leđa da izađemo kao pobednici. Ogromna borba se vodila svaki set, ali nekako nas je vodilo to što smo u posljednje vreme kad se lomi rezultat uvek mirne glave i na kraju uvek i prelomimo da uzmemo set. Čestitala bi cijelom svom timu, stručnom štabu, ljudima koji stoje iza nas. Mislim da je ovo jedan veliki podstrek za i ceo Obrenovac. Još mislim da treba malo da se slegnu utisci, niko se nije nadao baš ovakvoj utakmici. Nadali smo se možda malo većem otporu, nadali smo se možda petom setu, ali mislim da smo se mi pitali i da sve što smo se dogovorili, odradili smo, tako da to je rezultiralo samo pobedom, tako da nastavljamo dalje, sljedeća utakmica nam je u nedelju, treba da se što pre resetujemo i da nastavimo sa pobedama. Obrenovačke odbojkašice nastavljaju u istom sportskom duhu, a već u nedelju bit će gošće od Bojkaškog kluba Srem u Sremskoj Mitrovici.